у новој епизоди. Стварно немам времена за ово. Сад ќеш га наќи. Тихомире! Ради се о једном посебном задатку. Дали могу да рачунам на тебе? Наравно, да кужете. Ако сам осетио да... да имам некога ко ће увек да буде за мене ту. Игра судбине. Вечерас у 20. На првој.